Danica, bila si na koncertu specijalnom gost kod Saše Matića u Zagrebačkoj areni. Kakvi su utisci, kako je bilo i da li je vreme da ti napuniš Beogradsku arenu? Da, bila mi je čast što sam bila gost kod Saleta u Zagrebu. Bilo je fenomenalno. Nisam mogla da veruju kako me publika prihvatila. Zaista je bilo spektakularno. A što se tiče moje arene, mislim ja sam realna osoba, još uvek nije vreme, treba da se izbacuju pesme, da se izbaci album, jedan, dva albuma, pa ćemo onda možda videti. Kada će taj album, Milice? Evo, čekamo svi. Hoće, u aprilu. U aprilu? Da. A šta da radimo do tad? Mi čekamo i tvoje... Do tad dolazite ovako na moje nastupe i družimo se i časkamo. A jel nije ona priča u oktobru, bit će u novembru bit će u decembru? Pa kod mene je tako godinama, ali sad sam se stvarno ozbiljila, ozbiljno. Mogu ti reći da sam... Hoćeš da kažeš da sam matora? Ma jo! Slušaj njega, ma jo! Ne, u cvetu mladosti. Pa ja jesam u cvetu mladosti, da. Pa ne znam, znaš kako, kod mene to ide periodično. Nekad sam ono baš lenja, mislim uglavnom sam lenja, a onda nekad onako dođe mi iz pete u glavu. Pa kažem, Milice Bože, zaista bi bio red da nešto napraviš, da nešto uradiš. Pa eto, tako sam se setila, kao je mogla bi album da izbaci. Dugo se nismo družili, jesi mi se malo nas uželela. Kako da ne? Ja se vas uvek poželim. Uvek se poželim, a pogotovo se poželim vaših kolega koji postavljaju fenomenalna pitanja. A to je, ovo je bilo ironično. Ne, vidi čast izuzecima. Milice, je li ima nešto novo na ljubavnom planu da možeš da nam otkriješ? Samo nema da odeš sad. Ma, pa večeras ćemo širiti ljubav u nacionalnoj klasi. Odlično. A kaže mi... Simpatije. Neka simpatije. Pa, partneri su svuda oko mene. Bobana je moj poslovni partner. tu, mislim, vi ste moji poslovni saradnici, tako da, kako Resim da ti kažem. Resim, jesi iskrila da jedeš svašta obzirom da je zima, pa ono, nećeš još, ne. Leta ima još mnogo. Ne. Trudim se zaista da vodim računa o ishrani koliko god to mogu, da me moja Ana Petrović ne bi ubila. I naravno, to je deo mog posla. Moram da vam budem lepa svaki put kad vi dođete. I da opravdam to što me čekate, što se smrzavate, da budem naručna. Ti si brojala? Znaš da ja ne brojim kad dobijem ružu, samo vidim tu gomilu ružu i kažem ok, hvala. Pa u zadnje vreme da, ali uglavnom ne znam od koga. Samo, ne, majke mi, ozbiljno. Ozbiljno ti kažem, javi mi se, na primjer, neki prijatelj ili prijateljica i kao želeo bi jedan gospodin učtiv da ti pošalje cveće, ja kažem, okej, nek pošalje cveće, ne. Kao ne znaš ga ko je, prosto si mu simpatično, će pošalje cveće, okej, no problem. A znaš sad za rođendan ko je poslao? Molim? Na šta taš? Budi precizno. Budi precizno. Ne mislim na ništa eksplicitno. Šalju samo cveće. Ruže uglavnom. Dobre. Crvene. A znaš ko ti je za rođendan poslao? Znam. Da, znam. Znam. To ću ja u ofu, pošto ja znam. Odgovor, znaš. Da sledeći rođendan si već smislila. Kako? Da tamo si tražila Gypsy Kings. Ja obožavam Gypsy Kings i znam svaku njihovu pesmu i to bi mi bila želja, da, za sledeći rođendan, ako može neko da mi organizuje da dođe Gypsy Kings da mi peva na uci. Možete da mi organizuje to? Možda nađeš nekog partnera koji će... Možda mi organizuješ to, aj molim te. Da prelaziđe ruže. Jel znaš nekoga iz benda? Naći ćemo. Pa organizovat ćemo, Bobana i ja. Kako si uspela da stigne? Mislim da Bobana zna pevača. Da, pišu se stalno. Što uspela da zakasniš samo pola sata ovog puta? Super ti je pitanje. Pa, Laza Šminker koji je napravio ovu fenomenalnu glavu koju sada vidite, mi je sve vreme pričao moraš da kreneš. Ja kažem daj molim te slikaj me još malo, nikad lepša nisam bila. Toliko sam zadovoljna večerašnjim izgledom da sam se toliko slikala, nameštala. On me sve vreme ajde moraš da pođeš. Mislim, umeđu vremenu je zvala i Čupa jedno milion puta, kreni Milice, zakasnićeš. Pa ja kažem, dobro, ništa novo. Možda najviše za novu godinu.
Da, za doček nove godine sam u Stuttgartu, u klubu Metropole. Za reprizu sam u hotelu Tornik na Zlatiboru i tako dalje i tako dalje. Jesi čula da nestaju prirodne plavuše? Molim? Da. Kako nestaju? Nestaju lepo. Neko kidnapuje ili šta? Ne, nego nestaće, ali za 200 godina nestaju. Za 200 godina? Misliš da sam ja kao dinosaur da ću da živim? Pa ne znam. Ili kao kornjača? Kakav će biti plavuša? Pa ako budem bila kornjača, reći ću ti. Plava kornjača. Ne znam, što se tiče albuma i novih pesama koje planiraš u aprilu, je li ima nekih iznenađenja? Ja, znaš kakve su mi pesme. Ludilo. Jel jesu? Ludilo. Sad su stvarno ludilo pesme. Da, jedan stih. Da. Da kažeš da zapevam, a ako mi Bobana dala dozvolu da jedan zapevam... stih. Ajde. Koju da pevam? Koja, neku rangu mogla sam. Čaše ili... Mogla sam. Evo, moja omiljena s albuma, ajde. Može? Mogla sam da budem i tvoja i srećna, mogla sam da letim, sad pogledaj gde sam. Ne grlim ja nikoga, ne ljubim nikoga, to je cena kada srcem voli žena. Jel to već, bravo Milice, jel to jel već se neki... sviđa? Da, odlično. Jel to već neki spot, ono gledaš kroz prozor usamljena? Naš kakav je spot, spot je ludilo. Spot je ludilo, Visual Infinity je radio spot, imam čerkicu u spotu koja je tako plava, kovrđava, fenomenalno, zaista. E, kad ja kažem da je fenomenalno, to je onda stvarno dobro. Onda je stvarno? Da. Kada ste rekla da izlazi u aprilu? U aprilu, ja se nadam zaista da će biti u aprilu. Ono, pogurat ću sebe najviše. Ima nekih dueta? Ima dueta, imam dva dueta. Da nam otkriješ sa kim? Dva dueta, jedan je sa Dejanom Matićem, drugi je sa Gazdapajom. Rekla si da u spotu... Kakav miks, a? Dakle, kada pa ja rekao... ja uzimam sve pesme koje mi se dopadaju generalno i nisam u fazonu, ej, moram sad da jurim jedan pravac, ne. Ovo mi je malo pop, ovo mi je narodnjak, tako da imam svašta. Ovu sad koju sam vam pevala je grčka obrada. Da, ponovit ću ga da pa ja rekao, imam duet sa jednom top ribom, plavuše, ali nije... Ali nije Krleuša, rekao je, da. Da, čula sam to. Hvala Paji. Zapravo, kako je čovjek u pravo ime? Ja, ti znaš kako? Pavle Bošković. Pavle, vidiš, ja sam joj zovem Paja, ali dobro, Paja. Što da ne? Pajče. On je sjajan tip i pesma nam je jako vrcava. Malo smo zakasnili da izbacimo na leto, tako da će ipak sačekati to proleće. To sad te pitam, od tih svih numera ima neka da je spremna baš onako, baš, da je baš letnja i zbog toga se izbacuje ono pred leto? Pa, prosto ima taj vibe, svaka pesma ima neki svoj vibe. Evo, na primjer, ova koju sam malo pre zapevala, ona može u bilo koje doba godine da se izbaci, jer je prosto takva, ima neku tugu u sebi, pa ljudi su tužni. Da kažemo... Posle zime u depresiji. Često možemo da budemo tužni, a ova vrcava sa Pajom je onako, da, od proleća pa nadalje. Izvini? Da li tiče jesen? Ne podnosim ni jesen ni zimu, ne podnosim hladnoću, ja volim sunce, volim more, volim da nemamo ove kapute i da smo svi tako golišavi, da nam bude ugodno, prijatno, eto. Što se onda ne preseliš u Dominikansku republiku? Bila sam tamo, tamo je fenomenalno, ja se trudim da uvek kad imam ove odmore, naravno, ne sam uvek na odmoru. Da pobegnem negde na more, da napunim baterije, jer ipak mora da se peva u nacionalnoj klasi. Izvoli, kreni. Molim? Da, imam čerkicu. Ja sam rekla već nekoliko puta da bih volila da imam dete. Bilo muško, bilo žensko, naravno više bi volila da bude devojčica. Što se kaže, samo da je živo i zdravo, ali da, proradio je meni majčinski instinkt već pre jedno, pa dve, tri godine, na primjer. Milice, ko je tebi veći kritičar, majka Jasmina ili otac Milan? Mama Jasmina svaki put, da. I za pesme, i za ponašanje, ona gleda svaki intervju. Ona me najviše kritikuje, zapravo ona i Bobana, si morala da kažeš ovo, jesi mogla, ne znam, pristojnije da se smeješ, pošto znate kako ja volim da se smijem glasno. Tako da, svašta nešto, da. Mogu ti reći da ti danas ništa nije izletalo ovako, baš su bila onako... Pa, zato što lepo se osjećam jer sam mnogo lepa.